Uostalo mi mogu što da vam ispričam, ali nema veze. A šta to? Nije sad trenutak. Znam, ali odakle je on? Koji? Pa taj, ne znam što vam dođe. A, s njim sam se namirila i sad mi nije ništa. A u poimenu bih rekla da je Slavonac. Ne znam ko mi reče da je Cincar i po majčinoj strani. Cincar? A koji bi to mogao da bude? Da se mi zove Dimitraći? Može lako da bude. Da je visok? Visok? Mršav. Pa onako mršavi. Blagošan. A, ne ovaj crn. Pa dobro, recimo, smeš, plava. Čelo! Aha, ima dvoke zavise. Pa to je taj! Znam ja njega. On vam je radi Janka Šankuš kod ribice. Nije taj! Nije taj! Pa dobro, ne mora da znači. Ima drugih, ne morate plakati. Ja znam što onda vam kaže. Možda je radio kako zel. Pa dobro, ne morate plakati. Ajde, glupa je svaka mlada i lijepa ženska koja plače zbog kavaljera. Aj, taj vam nije neki kada me dozvolio da nosite čarape u ramplama. Evo ga, evo ga. Vidite mi, Amre, molim vas. Sad ću da ga sklepam. Gospodine Venzilojiću, ne bježi u razredu, vidio sam te, ne bježi. Izvinite, molim vas. Činilo mi se da ste vi jedan moj prijatelj, tako reći, kolega. Izvini. Neću ja valjda da kisnem pored svog rođenog Amrela. Evo je, evo je. Gospođa Venzilović, a moj nakon. A kako ste? A gdje vam je vaš mnogo uvaženi suprug? U bolnicu. Gdje je? Ne, nije zgodno. A mislite li vi meni vraćati moj dug? Prirodni, tako lijepi, kako da kažem.